golemi, to nije uzdrmalo. Svi na krivir kaj čavke grkćali. Sve do skoro, selo ispaštalo i u stranu uvek ga gurkali. Uglavnom kravlji, kozi, a ovčijeg manje ima izgleda. Ovčije je sir, čiš ovči, samo... Mi kravlji nemamo, krave ne čuvamo. Obrni, okreni, u krivi vir, dođi po sir. Dađu se za momčića mlada, moja mladost, mladosti pripada. Ja ne tražim njegovo imanje, moje srce hoće milovat.